Nego, nešto bi priupitala Smiljaninu Seju. Pa dobro, pitajte. Izvolite. Pa mislim, ja se izvinjavam. Jeste vi, to jest ti, mislim, ti nisi tamo. Mislim, on otišao. Gde tamo? Ko otišao? Pa kako ko? Pa nemoj da se praviš blesava, kikac je pala sa tavana. Kikac je jela bunike. Ja jela bunike. Šta pričamo, žena? Pa tamo gde ste rekli. Tamo gde ste se dogovorili. Da budete na tem i tem mestu. U toliko i toliko sati. Mislim, tamo gde ste rekli da budete. Mislim, tamo gde on otišao. Da, šikujete. Ma gde otišao? Ko? Gospodine Žiko, šta priča ova žena? Hoćete li me uzeti u zaštitu? Ja ne znam o čemu priča ova žena. Ma ima da te uzmem ja odmah, ceca Svetlana. To ti završeno, bre, nema tu šta. Samo da raspletem situaciju. Moment. Dobar dan. Ko je vama dozvolio, gospođo, da uđete u ovaj privatni posed? Koji mene dozvolio? Da. Koji privatni posed? Ej, bro, ovo moje. Ovo moja bahča. Ovo sve moje. Ovo meni moj Mile kupio od Mirada kad sam došla iz Gotačice što sam mu donela. Ovo sve moje. Šta hoćeš, be ti? Čekaj. Šta si ti došla ovde? Šta ti hoćeš, ja koja odeš? Šta ti hoćeš? Pusti me, Smiljana, našeg. Koji tebe dozvolio da dođeš u moje bače? Koji tebe dozvolio da dođeš u moje bače? Koji jel hoćeš sad da zove miliciju da vas rastera u neki bugarsku skupu? Mamo! Ja se izvinjavam! Ne mogu, mamo! Sredite, ja izvinjam! Ima da me zapotim za ceo život! Mamo! Mora idi tvoju kamaru pa se tamo švaleriši! Tamo imaš kumocije ko to hoćeš! Tamo da se ljubavišeš! Tvoju bašu da staviš na mili! Ovo pusti, okaži mi sina! Nemo, ma! Nemo, da se biješ! Ljudit će ti, ja stanu motrice! Vrši, vrši, Smiljana, da neka ti kažem! O, Bože, te dođu u najluđe selo, sačuvaj me, Bože! Nemoj, vidi! Mi ti dozvolila! Uf!